Ti vidi da imaš kuriozu, da imaš... Ima kičmo, bude ovako, ne bude ovako. Ti kriva kičmo ovako da stojiš ka... Ide ko, daske, ko pretovaren kamion. Ja, može, ja stubo najpodopiraš. Znači da je ispadni zadnja šajba. Uđi. Mikica se tušira. Izašli Mikica, stvari, možda nekaj uđi. Uftereće nam valjda guzicom, znaš. Kako je to? Mi stavi sise, ispravi zube, da sve će doći vrijeme. Kad prilazio sam lijepa, rekao jesi. Sve će biti lijepo. Kodao sam to lijep na svoj način. Samo sam samo prilazio sam bilo, ali... Mi su mladi, moraju biti lijepi, znaš. Ne pomiruju se s ovim. I dvoje kad ustanu druže, oni ih možda iznemljuješ po sahranama da idu da plaču. Da se pomiruju? Jesu. Čak su morbidni. Kad su se pomirali? Ja ga pitam, a nisu? Ako se pomiri, to je kraj. Gotovo s njima je pomirali. Bolesti su skroz. A kakvi su kad su zajedno? Ja sam najbolesno što ja izvodim, to niko ne može. Je, druže, šta bi su uvijek danas? Ti kao ne mogu prasiti, ne mogu prasiti, ne pa ode na pilište. Šta ja radim? Ti čuti danas na roštilju, a? Ma ne, nego ona, da, lezi. Niko ću ne gledati, čisto da nekaj žabe, daj da ti ga stavim. Teško žabu ono govori tako. Ne, stvarno ga objeđivala, kunem se jedna 4 sekunde. Satrala sam. 4 sekunde. A i bolje, da mu mogu spao otak. Ti još dva put nisi po pecaj, ti ćeš biti oko... Oko ti dođe. Ne, šta je se? Ja stvarno ne znam šta je radim. Majke, i zašto je, s koje... Ako ne znaš danas šta je bilo jebo si Maju, eto ko za ti poci. A tak je rekao da ne puši, nije rekao da se ne jebe, tako da ti je to okej. Joj, Miljane, Bože. Vem si koji pa on ljubi, on je njima tisu čestice. Prva rečenica, super si. Majo, super si. Ja ne kažem, ja ću.